ide. Ja sad zovem Azemi Zlata. Prekini, nisam spremna još. U svojoj mladosti ja sam mnoge srela, ali nikog nisam kod tebe volela. Nadimak mi je Mala Zlata, imam 55 godina i dolazim iz Beograda. A s obzirom da ste rekli da ste dobili nadimak po Zlati Petrović? Jesam, zato što smo iz istog mesta. Ona je iz Stubljina, isto kao ja. Ali ja sam mlađa od nje, pa onda, znaš, kad neko traži Zlatu, onda mora da kaže, je to ona mala ili velika? Ona mala, još ona nije bila ime. Pa sa 15 godina sam počela, sad imam 55. A kako izgleda to kada sa 15 godina uđete u kafanu i počnete da radite svadbe od po 3 dana? Ali u tome je problem što ja nisam pevala u kafani. Kafana je škola. Ali ja sam počela na svadbu u 3 dana. Sa 3 pesme. 3 pesme, 3 dana. Pa vi ste bili mali prevarant. Jesam. Možeš tako da ti kažem. Prevarit ću ja i tebe. A koliko sad pesama znate za 55 godina? A znam. Mnogo. 3003. Pa ne znam, znate kako, kod nas Roma. Romska veselja, 5 pesme vrti se u krug. Mada i kad imaš ime iza sebe, isto prolaziš kao i svaki drugi muzičar. Isto se borimo za taj krvavi dinar, što kažete, koji si ljudi. Ali da je lako, nije lako. Mislim, jeste ono lepo, putuješ, obilaziš svet, Evropu, jeste to lepo, ali ima i da ima i problem. Ali bilo neprijatnih situacija? Bilo je, bilo je. Ja sam imala, mislim, jedan neprijatni slučaj koji, mislim, tu, za sad, što stvarno pamtim, to želim da zaboravim i da ga zaboravim. A vi meni delujete kao jedna ratoborna žena koja može se izbori sa svim problemima? Mogu, mogu, ali sad pošto ne znam kako da se izrazim, da koristim neku reč. Ima mnogo, mnogo sad baš zdaja. Kako drugo vreme i drugi ljudi i nema tu više poštovanja kao nekada što je bilo i da su ljudi su stalno namrguđeni. I još kao sad je ova korona, niko nikom ne voli. Zlato, ali nikad nije kasno za novi početak? Nikad nije kasno. Čovek se rodi i nikad nije kasno, kad god da se rodi. Onda nikad nije kasno ni da mi gledate u šolju. Nikad nije kasno. Na sledećem snimanju smo se dogovorili, gledate mi u šolju. Bože zdravlje.